izašao mali Perica pred drugove i počeo da se hvali. Moj deda je najhrabriji deda na svetu. On je dobrovoljno ušao u kavez pun lavova. Začuđeni drugovi počeše da mu se dive i normalno upiteše ga kako je izašao. A Perica će na to. Pa, ko kaže da je izašao?